Domaćinstvo Janića se nalazi na samo nekoliko kilometara od Kraljeva, u naselju Žiča, nedaleko od istoimenog manastira prepoznatljivog po specifično crvenoj boji. Naša domaćica je mlada i energična žena, udata majka troje dece. Na vreme je shvatila da sa starom štalom i devet krava, uz cenu mleka koju nude mlekare poslednjih godina, neće moći dugo, pa je odlučila da otvori zanatsku proizvodnju mlečnih proizvoda. Preuredili su prostorije po tada važećim standardima, kupili kvalitetne šerpe, dva gorionika i minimum neophodne opreme i krenuli. Tehnologija je bila zasnovana na savetima starijih. Ovakvi proizvodi se danas dosta traže. Svi hoće da jedu domaći kajmak koji je napravljen po nekoj recepturi iz šerpe, gde se ujutru sliva mlad, svi to vole, tako da traženo je dosta i ide i može da se napravi u ovakvom jednom pogonu nešto što je tradicionalno. Konkretno ja nisam to radila ranije, kad smo otvorili mlekaru pre dve godine, tada sam prvi put počela, ali imala sam podršku moje mame i moje svekrve koje su to radile. Svekrva je radila za neke naše kućne potrebe, a mama je radila to već godinama za prodaju. Tako da imala sam tradicionalnu recepturu. Zapravo, tehnološki postupak je identičan onom koji rade domaćice koji imaju jednu ili dve krave, samo što se ovde, zbog količine mleka, sve obavlja u nekoliko tura. Naše mleko stiže uveče, to ide u laktofriz, hladi se u toku noći, jutrošnja muža se odmah kuva, onda ide na jedno zagrevanje otprilike 3-4 sata, bude na toplom, kasnije uključujemo hladnjaču, to se sve hladi, negde kasnije, posle 7-8 sati od prvog kuvanja, stavlja se u frižider i to stoji u frižideru celu noć. Posle, ujutru kada skinemo kajmak, to mleko koristimo za pravljenje sira i u toku dana, kasnije posle 4 do 5 sati, imamo krišku. Ljupka je sve započela sama sa suprugom. Vremenom je shvatila da tako ne ide, pa je pozvala sestru, koja je kao inženjer zaštite životne sredine već par godina čekala posao. Za nas zaista puno znači to što možemo sebi da obezbedimo posao. Moj suprug je zadužen za deo koji se tiče štale, koji se tiče polja, prehrane krava. Moj posao je ovde u mlekari, odnedavno sam zaposlila i sestru. Sestra tu radi zadnjih 7-8 meseci i veoma je zadovoljna po njenim rečima. Dobro, već dve godine radite. Mogu da isključim? Može. Pokipeće. Već dve godine radite, možete sada da kažete malo kakva su iskustva, je li ima nešto što biste menjali, je li ima nešto što ste pogrešili u startu, jeste došli do nekih, da kažem, svojih saznanja sad u toku ove dve godine? Pa u toku procesa proizvodnje naravno desi se i da pogrešimo i da uspemo da napravimo nešto što je van serijsko. Menjali bi to što bi proširili mlekaru. Trebali smo da krenemo sa većim pogonom, to je jedina greška, ali opet, s jedne strane i bolje tako jer smo krenuli od nule, pa proširivat ćemo. Ceo posao je pokrenut sopstvenim sredstvima i kreditom banke. Za sada u finansijskom smislu sve se odvija po planu, ali će za nove standarde i proširenje proizvodnje biti potrebna dodatna podrška. Mi smo išli na čist kredit banke. Nismo imali nikakva prava na subvencije jer naša privreda ne subvencioniše nešto što je pokrenuto kao fizičko lice, već samo preduzetnike. Mi smo za sad fizičko lice koje se bavi preradom mleka na svom gazdinstvu i pravimo proizvod koji je tipično za ovo područje. Nadamo se da ćemo ove godine proširiti proizvodnju, to jest da ćemo je duplirati, jer novi pravilnici zahtevaju nove uslove. Naši uslovi su za sada u redu, ali želimo da to usavršimo, unapredimo i da proširimo ovaj posao na veći. Sreća prati hrabre, a ona se u slučaju porodice Janić reflektovala kroz tržište koje je prepoznalo tradiciju i kvalitet, pa sve što se danas proizvede, proda se koliko sutradan. Tržište je kod nas u našoj mlekari. Širimo ga po celoj Srbiji, ali ovde se kupuje. Prvobitno je bila to kriška, sada pravimo i mrvljeni i pravimo mladi stari sir, mladi stari kajmak.
Istina je da starog sira i kajmaka gotovo nikada nema, jer kao što rekao smo, sve se proda kao mlado, čim se proizvede. Istina je da su za gurmane interesantniji oni stariji, takozvani prevreli proizvodi, ali Ljupka kaže da će i njih biti u većoj ponudi kada prošire kapacitete i stvore uslove za jednu ozbiljniju proizvodnju što se tiče količina.